Prvu konferenciju o bezbednosti i zdravlju na radu, bezbedni ljudi, bezbedne mašine u Pirotu, koju organizuje gumarski gigant Tigar Tires, treći najveći izvozni guma u svetu. Otvorio je direktor fabrike Igor Zemit, istakavši da je ova konferencija najbolji dokaz da je i u kompaniji Tigar Tires, koja je deo Michelin grupe, bezbednost i zdravlje zaposlenih na prvom mestu. Tigar Tires, we are making tires. And the tire is the first safety. Tigar Tires proizvodi gume, prvi element bezbednosti svakog automobila. Drugi, ništa manje važan element bezbednosti su ljudi. Kompanija Tigar Tires ima 4000 zaposlenih koji rade u sistemu u kome je bezbednost na prvom mestu. Naša misija se ogleda upravo i u tome što negujemo bezbednostnu kulturu, primenjujemo osnovna pravila bezbednosti na radu, o tome govorimo i van radnog mesta i to delimo sa svima u Pirotu. Na polju bezbednosti na radu, Michelin radi punih 20 godina. Zato smo lideri u ovoj oblasti. Načelnica Pirotskog okruga Dragana Tončić u obraćanju prisutnima je istakla da ovakvih savjetovanja stručnjaka u ovoj oblasti treba da bude više u budućnosti, jer to prilika da se razmenjuju iskustva i uči od najboljih. Država sa svojim organima, prvenstveno tu mislim na Republičku inspekciju rada, je neminovno prisutna kroz preventivno savjetodavne preglede kao i redovne i vanredne kontrole koje su neophodne za ostvarivanje dobrih poslovnih rezultata. Naravno, sve ovo je neophodno da bude potkrepljeno i određenom zakonskom regulativom, što je veoma bitno za jednu društveno odgovornu kompaniju kakva je i Tigar Tires. Cilj treba da nam bude zajednički, svako iz svog domena rada, sa maksimalnim angažovanjem i učinkom kako bismo doveli posao na zavidan nivo. Sekretar Privredne komore Srbije Dragan Stevanović istakao je da očekuje da ova konferencija postane tradicionalna, jer je ova prva konferencija okupila vodeće društveno odgovorne kompanije u Srbiji. Posao mi je takav da sam imao priliku da obiđem veliki broj firmi i vrlo mi je drago da danas vidim kompanije kao što su i Petrohemija, Naftna industrija Srbije, Tarket, Cooper Standard, Helios, Henkel, Trajal, te firme koje su visoko na lestvici društveno odgovornog poslovanja i koje daju veliki značaj za bezbednost i zdravlje na radu. Čuo sam da i ove druge firme koje su prisutne, koje nisam imao prilike da obiđem, a nadam se da hoću, da su također veliki značaj pridaju i bezbednost i zdravlju na radu, tako da danas možemo zaključiti da je na ovoj konferenciji prisutna perjanica srpske kompanije u oblasti bezbednosti i zdravlja na radu. Ovo je prva konferencija u novijoj istoriji Srbije sa ovom temom i nadam se, to jest ne nadam se, nego sam siguran da će postati tradicionalna i mogu reći da će Pirot postati srpski Davos u pogledu bezbednosti i zdravlja na radu. Kompanija Tigar Tires deo je Michelinovog sistema koji čini 80 fabrika širom sveta. Kako je rekao jedan od predavača ove konferencije, Pascal Oxer, korporativni direktor za bezbednost i razvoj Michelina. Zadovoljstvo je biti u Pirotu gde radi fabrika koja je deo Michelina koji posebnu pažnju posvećuje bezbednosti na radu. Bezbednost na radu je deo kulture rada Michelina. Tigar Tires kao deo sistema posvećuje mnogo pažnje, znanja, novca ovoj oblasti. To potvrđuju i rezultati. Tokom prethodne tri godine sveli smo broj nezgoda na poslu na dve. Smanjili smo broj nezgoda, ali smo povećali bezbednost na poslu. Nama su ljudi najvažniji. Oni su iznad profita. Učesnici konferencije mogli su da čuju više informacija o održavanju mašina, o opremi u Tigar Tiresu, sistemima bezbednosti, planovima verifikacije, programima bezbednog ponašanja na radnom mestu, ali i ulozi medicine rada u sistemu bezbednosti i zdravlja na radu. Dane bezbednosti i zdravlja na radu u Pirotu zaokružuje centralna manifestacija, peti jubilarni porodični dan zdravlja i bezbednosti.